Ne znam šta se desilo, počeli smo malo lošije i ovi su nas kaznili, Vardar nas kaznio. Treba će pogledati video šta smo grešili. Ja mislim da je Šterbik na kraju pobranio ovo što je trebao i tu su nas na kraju dobili i iskontrirali. Čestitam Vardaru na pobjedi. Mi trebamo dignuti glave gore i dođeju oni kod nas, tamo ćemo mi biti favoriti i tamo treba da im vratimo za ovo. A ništa, oni su dobri, jako kvalitetna ekipa koja igra vrlo vrhunski rukomet kući, ima vrhunsko publiko i to je to. I tu pobjeđuju skoro svakog. Ništa, kući imamo Barso i treba dobiti Barcelonu kući i to je to.